opera Subotica posle posljednjeg veoma posjećenog, uspešnog i ovacijama propraćenog koncerta, evo organizuje još jedan koncert, kao što smo i obećali, posle kratke pauze, u ponedeljak, 30. maja u 19.30, pod nazivom O Sole Mio. Ovo će biti jedno veče italijanskih i španskih pesama, a u drugoj polovini ćemo čuti italijanske arije i duet. Meni je drago, zaista, što sam ponovo u svom rodnom gradu, i to uvek ističem, uvek se ponosim to što sam Subotičanin, i eto, u Novom Sadu nas ima dosta i stvarno smo željni Subotice, jer znamo da Subotica ima publiku i da ta publika je željna ovakvih koncerata i ovakvih manifestacija, i nadam se da će toga biti još više. Drago mi je, eto, Alenka, što si i osnovala ovo udruženje Opera Subotica, i ja mislim da će to saživeti i da će to trajati i da će praviti mnogo, mnogo ovako lepih koncerata.